ali je tu negde šuma oko nas uvek. Uvek je šuma tu blizu. Nekoliko dana me već malo uče neke stvari. Prosto ne mogu da shvatim koliko u ovoj zemlji ljudi koji treba da vode računa o dostojanstvu zemlje, koji treba da vode računa o tome šta se događa našim građanima u zemlji, ali i u svetu, da se staraju o ugledu ove zemlje, da zaštite svoje građane tamo gde su ugroženi. Koliko ja vidim, ništa se od toga ne događa. Svedoci smo šta se dogodilo na Gazimestanu, odnosno na Gazimestanu, da, na Gazimestanu u stvari prvi događaj sa ovim momkom koji je hteo da zaštiti monahinju od maltretiranja šiptarske policije, pa eto dobio 30 dana pritvora, što znači ne mora da znači da će to ostati na tih 30 dana. S druge strane, neki će reći pa on nije naš državljanin, on je državljanin Crne Gore. U redu, on je državljanin Crne Gore, ali on se izjasnio kao Srbin. Naša je obaveza kao njegove matične države da i njega zaštitimo. On ne osjeća Crnu Goru kao svoju državu i on ne očekuje od Crne Gore da ga zaštiti. Srbija je morala tu, pogotovo što je visoki predstavnik vlasti bio prisutan tamo na Kosovu tom prilikom. Trebalo je odmah reagovati. Ja zaista ne znam zašto posle svih tih stvari koje se događaju na Kosovu i Metohiji, zašto nikada niko ništa nije preduzeo da to zaustavi. Znači, po meni je princip retorzije jednostavno jedino rešenje u takvim situacijama. Ako imamo ženu koja se posle toliko godina vratila u Đakovicu da bi ponovo živela u svom gradu gde je živela pre svih ovih događaja, pre bombardovanja, ratova i tako dalje, i ako ona želi da se vrati svoje kući, čemu je problem? Čemu jedna žena, ajde kažemo sredovečna, neću reći starica, jer smo istih godina, po čemu je ona tolika opasnost za tu kvazi državu šiptarsku, da oni ne žele nju u Đakovici? To je ono što se ja stalno govorio kad god počne neko da se busa u grudi junačke, kako će on rešiti problem, otići će tamo, ovo će, ono će, ne znam. Ljudi moji, znate da je Đakovica potpuno etnički očišćena od Srba. Znači, u Đakovici nema ni S od Srba. Znači, ni Srbije, ni Srba. Zato je i problem, očigledno, ta žena koja želi da se vrati svome domu. Država naša ništa nije preduzela po tom pitanju. Manite me sa tim protestnim notama i tim glupostima. To su budalaštine, znate, mislim. Uložili smo protestnu notu, pisali smo Evropskoj komisiji, obratili smo se Ujedinjenim nacijama i šta? Ništa. Kao i obično ništa. Uzmite vi lepo blago meni pa zatvorite te administrativne prelaze na jedno 7 dana, da ni ptica ne može da prileti. I puštajte samo Srbe na Kosovo i sa Kosova. Pa da vidimo koliko će izdržati. Svetite se samo one epizode sa Hrvatima od pre neku godinu, kad su oni počeli nešto da naše kamione koje su išli tamo vozili neku robu i šta ja znam, da ih maltretiraju na carini, da ih zadržavaju dok se roba ne pokvari i tako dalje. Pa je onda usledio odgovor, to je jedini odgovor te vrste, znači jedina retorzija koju sam ja video na delu da je ova vlast preduzela. Šta se desilo? Desilo se da su Hrvati izdržali 2-3 dana, jer oni ovde imaju mnogo više svojih firmi i svog biznisa nego što ćemo mi ikada imati u Hrvatskoj. Znači, uspeli su da prebace loptu na njihovu stranu, oni nisu imali više odgovor na to i morali su da odustanu od tih svojih namera i od tih svojih akcija koje su počeli da sprovode na svoje granice.
Tako treba i ovde, znate. Jel, ovaj, vidite, nije se to zaustavilo ni na tom incidentu sa tom ženom iz Đakovice, niti na tom momku sa Gazimestana. Oni su juče, valjda, skinuli zastavu sa kapije porte manastira Gračanice, prvo su gazili po njoj, a onda su posle i zapalili. A, jutros kažu da je na nekom bilbordu osvanulo neki UČK grafit i šta ja znam. Znači, oni ne odustaju, oni neće prestati nikada. Ako mi ne budemo preduzeli nešto, ali nešto ozbiljno preduzeli, mi ćemo uvek to morati da trpimo i naši građani će to morati da trpe, ali ako počnemo da odgovaramo istom merom, ako mi sada zaustavimo bilo koji šiptarski auto koji prelazi preko teritorije Srbije, neka interventna brigada ili već ko je zadužen za to, može i neka granična policija ili već šta, pa se slučajno u gepeku tog auta nađe jedno kilogram heroina ili bilo čega od narkotika, onda ćemo mi lepo da tog čoveka zatvorimo. Iako mi znamo da je on ni kriv ni dužan, mi znamo da je tu postavljeni ta kesica ili šta već, i onda lepo ako budemo tako uradili jednom, drugi put, peti put, sedmi put, onda više se neće događati to tamo ni dole na Kosovo i Metohiji. Ali jednostavno ja ne vidim tu odlučnost, ja ne vidim nikoga ko je raspoložen da tako nešto i uradi. Uraditi tako nešto ne podrazumeva neku veliku hrabrost, mislim, kome ćete se zameriti, ne razumem šta, nećete dobiti zajednicu srpskih opština, čemu to služi u ostalo? Zajednica srpskih opština je jedna budalaština teška, kada je država Srbija povukla sve što je imala na Kosovu i Metohiji, znači povukla je sve svoje institucije, znači od policije, pa pravosuđa, prosvete, sudstva, sve je povukla i ostavila na milost i nemilost Euleksu da Euleks tuži i sudi naše građane koji tamo žive, odnosno naše Srbe koji su, mislim, da koji žive tamo, koji su odvajkani tamo. Onda mi ne vidim šta možemo više pametnije da uradimo od svega toga. To što bi trebalo uraditi, to je da se opet, ja ponavljam, da se vrši pritisak. Da se konstantno vrši pritisak na ovu vlast, pre svega na Vučića, a onda i na ove njegove pomoćnike, satelite i ostale, da se krene u takve akcije i da se napravi nešto korisno. Ja sam siguran da to može. Znači, pritisak na pritisak odgovaramo pritisku. I jedino tako je moguće nešto napraviti. Dok god mi ćutimo i trpimo, ti pritisci će biti sve veći i veći i sve strašniji i strašniji. Verujte, doći će vreme kad će početi ponovo da ubijaju Srbe na Kosovu i Metohiji. Nije daleko, verujte. I oni su se toliko osilili, oni su se toliko izbezobrazili, oni se toliko osjećaju moćnim. Oni su osioni, ja nemam reči. A u suštini nije to baš tako sada kao što je bilo pre 20 godina. Znači, pre 20 godina su oni imali mnogo jaču podršku nego danas. Danas su oni samo jedan servis tog NATO pakta na Balkanu. I sve što se od njih očekuje jeste da budu poslušni i da rade šta im se kaže. Problem je u nama, zato što mi ne reagujemo. Mi ne reagujemo, a oni rade posao i ne misle da stane. Znači, dok god mi budemo ćutali i trpeli to sve što se tamo dešava, to će sve biti tako kako je sad. Onog trenutka kad krenemo u akcije da sprovodimo to u delo,
kad njihovi nevini ljudi počnu da završavaju kod nas u zatvorima, onda će se javiti mnoge strukture koje će biti zainteresovane da se rešava problem. Do tada će Kurti, Murti i ostali koji dolaze u Brisel tamo, ne znam zašto u Brisel, zašto to nije u Ujedinjenim nacijama, dotle će ti njihovi, nazove rukovodioci, da se prave klesavi i da odbijaju bilo kakav dogovor da naprave sa Srbijom. Znači oni moraju da shvate da oni u najboljem slučaju mogu da ostanu u varijanti neke autonomne pokrajine sa širokom autonomijom, znači dobro, dozvolilo bi im se sve što neki svetski standardi nalažu, ali to su imali za Boga i 80-ih godina, pa im nije valjalo. Ne, oni hoće svoju državu, oni hoće da imaju državu, pa to ne ide, očigledno da ne ide. Znači, ako to ne može, onda moramo da tražimo novi put i nova rešenja. Jer ovako tapkamo u mestu, ništa ne činimo, a naš narod i dalje strada. Ja ne znam zaista kome bi trebalo zavrnuti uši o tom pitanju, ali sam siguran da bi trebalo nekom. Da li treba čak vršiti i do izvesne mere i vojno-policijski pritisak na Kosovo i Metohiju? Da, svakako. Znate, ako oni imaju hrabrosti da naoružani ulaze na našu teritoriju da bi tu krali drva po našim šumama, pa ja ne vidim zašto tu vojska i policija ne bi reagovali. Znači, to je njihov posao. Ako mi imamo situacije da su oni pucali na naše ljude koji su jeli tu, da li vlasnici tih šuma ili su jednostavno lugari, kako se to ranije zvalo, koji čuvaju te šume, a bilo je slučajeva, to bi po meni trebalo istom merom uzvratiti. Znači, ako ti pucaš na mene, sasvim logično ću ti ja uzvratiti. Ali, koliko ja vidim, tu nema dobre volje. Neko iz nekog razloga sve te akcije stopira, sve te akcije zaustavlja i bojim se da to neće na dobro da izađe, jer će u jednom trenutku taj bes kulminirati i onda će početi samostalne akcije određenih pojedinaca i grupacija koje verovatno postoje već u zemlji Srbiji i koji su verovatno i dovoljno dobro naoružani, a onda to više neće moći da se tako lako kontroliše. Znate, ako te grupacije uđu, na primjer na sever Kosova, naša država tamo nema ingerencije, dovoljno je sasvim tamo mesta gde mogu da se skrivaju, dovoljno će imati i ataka, verujte mi, poznajem situaciju jako dobro tamo, tako da mislim da treba rešavati problem dok je još mali. Kad to uzraste, bit će jako teško resetovati, kako se to sad kaže, kako je to sad aktualno. Znači, taj reset će jako teško ići. Iz toga mislim da bi morali da izvršimo pritisak na našu vlast, da počne sa retorzijom i da počne da taj problem na taj malo oštriji način rešava, jer tim protestnim notama i to je pustiti priču. Znate, i ono, ako se sećate dobro, kad je bio Konuzin sa onim čuvenim konvojem pomoći za kosovske Srbe dole, znate, pa ni on njih ništa ni molio, ni jednostavno stajao tamo i rekao, ja se odavde ne pomeram dok vi mene ne pustite da ja prođem. Naravno da je prošao. Naravno da je prošao. Rećete, Rusija je velika sila. A i mi smo velika sila za njih. Znate, nismo mi sitni baš toliko koliko mislimo da jesmo. Znate, ali svejedno, ja mislim da opet tu stvar ne treba previše podgrevati, znači treba je držati pod kontrolom, ali treba reagovati na pravi način. Iz toga, molim vas, počnite malo po društvenim mrežama sa nekom kampanjom, počnite sa nečim što će možda doprineti, što će možda učiniti nešto
nešto da se ova vlast pokrene i da shvati da tamo ljudi stradaju. Hvala. Preslušat ćemo i pregledat ćemo ovo, pa ćemo vidjeti kako ćemo dalje. Za sad toliko. Pozdrav.